maksimalno. Ja ne želim da donosim zlu krv. Bravo. A zbog Miljane Rajiš. Ja sam stavila Željko i zbog Miljane. A rekla sam da se ona slaže sve što ja kažem. Miljana ništa ne bi ovako pričala. To je pojenta cijele priče. To sam ja odmah rekao. Dirigentska palica. Dobro. Kao i za sve. Ja to znam da ona radi to da bi negde njoj bilo lakše. Ali nažalost, to nije tako. To nije tako. Evo potreba, ponovo. I kad to bude isključile svoje glave i bavite.